Dajmo u našoj maloj prčvarnici, a? Pa ne može, jedan balavac, 7 godina staža nema da diže noge. Daj, sedite, iskulirajte. Jebote, sunce, balavo. Stani, Dragane, naređujem ti, stani, naređujem ti. Izgleda da njegov brat dolazi da bude novi direktor. Produžena, znači puna, sa mlekom i gore da iscrtano srce na onoj penici. Pa možeš tako? Što? Bato, halo, kako si? Da li ima viškova? Ima, znaš kako je u ovim sistemima uvek ima, jel da? Dolazim, stižem. Neće mi trebati ta kafa. A verovatno i ništa drugo od vas dvojice. Zašto? Ti si budala! Ti si budala! Šta ti je falilo da mu odeš po kafu? Ti i tvoja nervoza, moraš samo da se dereš ko konjina. A ti bi izdržao, jel ovo? Srce, crta srce. Ja sam izdržao i gore. Ja sam izdržao i gore kad je onaj Srbijanac došao posle Marjanovića. I šta sad mi treba još jedan Srbijanac? I to Boškić. A otkud tebi sve to? Kako ti to sve to znaš? I da će smijeniti Dobromirova i da će doći njegov brat. Kod se vas bio kod kolegice, kolege gore. Ma kakva koleginica? Imam ja svoje izvore. Uvaženi kolega ubi Paripa. Jebate, kao stari novosađanin zemljak u svom ništa ne bi rekao. Prvo su svi čuli u vestima da je predsjednik rekao da će biti smenjivanja direktora javnih preduzeća i onda je počelo kao, verovatno neće mene. Verovatno neće mene. Par dana se to tako provlačilo. A onda je brat uvaženog kolege ubi Paripa. Jer on je u Sarajevu prvo studirao odbranu i zaštitu. Znam ja, Gojko, Gojko. Ovako ti, kad je pijano, onda je jekavica, onda je kraješka pjesma prst u uvo. A ovako kad je s funkcionerima, kao u Beogradu, neće na ulici Zemljaku da se javi. On je javio da se izgleda sprema smena ovog našeg direktora. I da će izgleda na njegovo mesto doći šta ti misliš, ko? Joj, jebote, sunce. Aj, video si malog kako se ponaša. Vidiš da ga već hvata groznica. Ja sam mu vidio, Đoko, nešto na ustima. Nema onu žvalju i ono što izlazi. Šta? Nema onu žvalju kada je groznica. Ma ne Hermes budalo jedna, nego funkcionerska groznica. Groznica na vlasti, vlasnička groznica. Šta je to? Kad si funkcioner, ja sam je imao, jedva sam ostao živ. Ja sam to preboleo. 47 dana poluvezan sam bio. Baba me držala samo da je prebolim. Ja sam bio funkcioner, jedan od značajnijih funkcionera u pokrajini. I onda sam oboleo od nje. Znaš, to je bolest koja hvata ljude na važnim mestima funkcionera, kao što sam i sam bio. Ja sam od nje bio oboleo, dugo sam se lečio. Dugo sam se lečio i bio sam oboleo i... Znaš ti kakva je vlast? Slatka i varljiva. Prvo misliš da si bolji od svih drugih. Imao si bolji od svih drugih. Ti si bio najbolji. Aj, prekini. Prekini kad te volim. Onda posle toga dobijaš ubeđenje da sve radiš. Jebi ga. Radiš kako misliš da najbolje znaš. Radiš za narod. A oni samo traže greške. Ali ti si sve radio za narod, dobri moj. Dobro, jebi ga, sad nemoj više kad pričam. Zašto mi ulaziš u pola rečenice? Zato što hoću da kažem da si ti bio najbolji. Ali nisi mi mogao ući u pola rečenice. I onda posle toga šta se dešava posle toga? Posle toga svi ti povlađuju. Hej, vi ste u pravu, tako je. Živelo pokrajinsko rukovodstvo, tako su mi vikali. Tako su. I trebali da živi. Znam, prekini. Prekini sada kada mi govoriš. Ma šta je bilo stako? Stani. Dobre. Djoko. Dobre, jebote, sunce, izvine. Ništa. Alo, molim. Molim vas, milji. Pa radim koliko puta treba da ti kažem, pa malo prije si zvala. Pa ne mogu, ti znaš da i Jagodice sve mi je prošlo. A gdje je Milan? Sa Slavicom, jel? Pa nek se oni Slavica private. Ja ne mogu nijeti... Ma nemoj, znaš da bi krene na nos tim, osjetim taj miris da bi se vrati... Da sam htio biti i domaćica i radno lice, bio bi. Izvini, radim. Izvini, Đoko. Vidiš kako... A znaš li šta nama ovo znači? Pa šta smo njemu radili ovih 7 godina, jebote, sunce, Đoko, pa... Pa to znači da kako ono, mi smo u bluli. Mi smo u teškoj bluli, Đoko. To je tradicija, šta? Šta sam ja radio što meni nisu radili? Stariji pre mene, šta? Jel meni to radio isto Lazar Balinački, šta? I to sam isto samo ja radio, zašto? Ja sam teo njega da očeličim tog mladića. Ja sam teo tog mladića da bude dobro. Ko je više želeo da mu bude dobro od mene u ovoj kancelariji? Sigurno smo mi prvi. Sigurno da smo.
Zdravo. Zdravo, Boškić. Šta je? A? Šta ste ubledali, nešto ste vi? Kao providni, a? Jel frka neka? Ne. Nije uopšte, šta? A? Nije uopšte nikakva. Ne, a? Kako ti je brat? Brat? No dobro, super. Super, be. Hvala na pitanju. Pitao je on za vas. Nemoj zajebavati. Ma da. Pa što, pa šta? Pa, ja i on smo baš dobri. Mislim, ceo život, ova braća rođena, mislim, jel tako? Sve pričamo mi međusobno, ja njemu sve kažem. Ja njemu sve u životu kažem. Koji treba, brate? Pa koga imaš ti bliže? Pa, koga dakle. Ti imaš bliže? A, nemam nikog. Pa hoćeš biti direktor ili neće biti? Dragane, pobogu, Dragane, šta pitaš dečka tako intimne stvari za njega i brata? Pa i ako bude, šta? Daj Bože! Daj pa Gospodi da. Bože da bude! Da, jer da. Nama trojici to ja i navijam. Može biti samo bolje. To ja i navijam, Đoko, zato ja. Mi smo najbolji u preduzeću, drugari. Baš nam je. Malo ko je tako vezan. Da, malo ko. Malo ko je tako vezan. O, bili ste u pravu, Dragane, reći, kafa na prazan stomak, što ste mi pričali, to nema ništa gore. Nema ništa gore. Ajde, trebao sam doručkovati, ja, ne, nego ajde sa mnom, ja ću te častiti. Šta? Ja ću te častiti doručkom u menzi. Danas je teleća glava u škembetu. Hvala ti, Čvarkov. Stvarno ti hvala, ali ne mogu sad idem dole. Ne mogu, mrzi me. A kad bi mi skočio po... Sve reci slobodno, doniću ti šta hoćeš iz mene. Puter kroasana. Aha. Skočni mi po puter kroasana, ako može, a? O to nema u menzi. Nema u menzi, da, nema u menzi. Ima preko onoj organskoj pekari, jeste vidjeli? Ove, jeste vidjeli to? Organska. Pa joj, samo pređeš ulicu. Tamo je kifla 175 dinara. Jeste, i uzmite mi nešto ceđeno. Znači, uzmi mi ovako. Znači, uzmi mi puter kroasan i nešto ceđeno. Mislim, vidjet ćete tamo već. Ima svašta, ajde. E, hoćeš ti da ja ću ili da, ja ću? Ne. Idi ti, da. I samo Čvarkov, bez glutena da bude. Hvala. Stvarno svinjac u ovoj kancelariji. Sad gledam kad si mi govorio, kad sam ušao, stvarno je svinjac. Znaš što te ovo liče? Kako možeš tu da radiš? Ha? Upravo si bio, treba se pospremiti sve. Ha? Pa, moću, mislim, pospremiti. Ovo, sad ću se privatit ću se odmah. Hajde. Da. I tu malo, Dragane, tu ovo moje malo. Ako može tu, da, sad. Tu, samo malo tamo da ide negdje. Evo, tu kako stavim telefon, uvek ima nešto. To, ne treba mi, to mu sve se baci. Neće vam trebati. Ne, samo to, sve tu. Dragane! Nemoj samo tu da mi zamazuješ malo i ćoškove ovde. Tako samo sprođe. Nemoj, Boške, sad sam čistio stolove. Ja dižem noge da vi možete džogerom da prođete tu sve ispod. Ajde, možeš misliti. Oćeš putera! Oćeš putera! Najdi se moga putera! Momču ti bezobraznu, mene si naša da zajebavaš, znaš mu jer šta je osveta? Brat mu ide na bolje mesto, Dobromirovo šta je direktor naše firme. Ne mi ništa rekao. E pa meni je rekao, uvaženi kolega u Bipanip, i to u direktorskom klozetu. Kako Đoko jebote, pa to je tamo tvrđava, kako si ušao? Zadužio sam ključke još 88. I nikada im ga nisam vratio. Ja sam ti rekao da ga ne vraćaš. Sad si naš. Evo ovako, ovo ti je spisak, ovo ti je Draganova kaca koja treba da se opere. Ajmo, Dragane. Pa čekaj, Đorđe, ako mogu ja sve ostalo, samo nemojte, molim vas, kacu za smrdi ko đavo. Ja se ispovraćam, imam, ne mogu, imam takav stomak. Ne možeš? Ne mogu. Dobro. Šta? Zbog ne mogu, evo ti još 4 dana plaćenog doručka za kancelariju. E tako, ajmo. Ajde, i prijoti se ribanja, ostavi džoger. Znaš kako kažu, ko visoko leti, lako pada u kancu za kupus. Smrdi, jako smrdi posle.
Uf.